Šampionska štala Dine Ramljaka. Kukan, šampion stari. Samuraj. Ekstra borba, ekstra pobjeda zadnja. Šampionska štala Dine Ramljak. Čapalo, sve šampioni čapalo. Sve. Još s druge strane. Mrkonja ima pogođenu borbu. Kukan bo, sad ekstra borba. Golu ide kod Botonjića. 30. Pive ide. Posušje. Jelenko čeka protivnika. Uglavnom, kažu, ne izbjegaju nikog. Čuba. I Samuraj će ponovo u borbu. Nije taži da vaga, vidiš? Stari šampion, Kukan. Uglavnom, sve je po pesu. Kod Dine Ramljak. Sve je top. Glavni odgovorni Riga Menda, Zemo, Zemo. Tamo je Dino i kompanija. Hoćemo, hoćemo Igore, kad smo već došli. Nema šta. Sve pod kontrolom.